ono što je Gospod Hristos govorio sa krsta. On je izgovorio 7 poruka, kratkih, rekao bih sentencije. Nije ovako kao mi sada trošio reči, to je čitava poplava, inflacija reči, ali prvu reč sa krsta koju je izgovorio, obratite pažnju, videvši tu rulju koja je urlala izbog njegovog krsta, raspni ga, raspni, krv njegova na nas i na našu decu, pustite Varavu, razbojnika, ne treba nam Hristos. On tiho tuguje, pati, strada, ali naglas, gromko izgovara, podiže svoje oči nebu i govori svome Ocu Nebeskom, Oče, oprosti im, jer ne znaju šta rade. Te veličanstvene reči ni jedan prorok, niti osnivač religija nije nikada izgovorio. Sve religije su zasnovane na potocima i rekama krvi, a ova na potoku suza i krvi stradalnika i njenog osnivača i glave crkve. Molio se Bogu za svoje neprijatelje. I Oče Ivane, dragi moji brate, i dragi moji hrišćani, narode Boži, kao još bogoslov opet da se vratim, jer ta dečja radoznalost je vrlo interesantna i uvek inspirativna. Na času dogmatike pitao sam oca rektora koji nam je to predavao, ako je Gospod Hristos jedini pravedni i drugo lice Svete Trojice Gospod, okrenuo svoje oči ka nebu, izgovorio ove reči, ja sam postavio pitanje, da li je Bog uslišio njegovu molitvu? I odmah sam dodao, da nema sumnje, jeste. I mogu odmah sada da kažem, svi oni koji su, dakle, bili učesnici njegove smrti, stradanja, izdaje, prodaje, odricanje i tako redom, sve je njih očistila ova Hristova reč. Kakav veličanstven prizor. Gledajte dalje. Od tog naroda koji je urlao tu ispod krsta, to je potresno zbilja, najveći deo njih su potom postali hrišćani. To su oni isti ljudi koji će se okupiti na Svetoj pedesetnici, koji će govoriti nove jezike, koji će postati prva hrišćanska zajednica. Dakle, molitva Gospodnja sa krsta je ispunjena, nebo je čulo, Bog Otac je čuo tu molitvu i uslišio molitvu svoga sina. Kao što je on oprostio ženi bludnici, kao što je oprostio Mariji Magdalini, kao što je oprostio brojnim grešnicima u Evanđelju, tako na kraju sada ovde, čitavoj toj masi svojih ubica i mučitelja, on oprašta. Kakav veličanstven prizor i kakav veličanstven primer nama, hrišćanima, i kakva opomena da znamo ko je glava naše crkve i u kakvoga Boga ljubavi mi verujemo. Kad kažemo Bog je ljubav, to nije fraza, to nije sentenca izmišljena i neki ukras, metafora, ne, nego živa, životvorna stvarnost. Slušajte dalje. Druga njegova reč koja je bila, dok se sve to tako događa, dok dole sve turla, jedan od razbojnika inspirisan tim besom i gnevom gomile, ništa tako čoveka ne može da zavede i zanese kao gomila. Ja sam, da tako kažem, stari mitingaš, bio sam 90. godina tamo na brojnim mitinzima po Srbiji. To je užas kako masa može da ponese čoveka. Nije čudo što ovi navijači, recimo na stadionima, na tribinama, postanu tako divlji i bezobzirni. Čovjek izgubi, pazite, čovjek gubi lična svojstva tada. On poprima svojstva gomile i on više nije ta ličnost. On je potpuno jedna nova, drugačija ličnost. Dakle, dok ta gomila urla, viče, gnevi se, ponela je jednog drugog mučenika koji je razapet sa leve strane Hristove, koji videvši, koji, pazite sada, on zna da je kriv,
zna da je prikovan, zna da strada, ali psihologija mase ga je ponela i on počinje da se ruga i kaže mu, ako si sin Boži, okreće se na, dakle, njemu, ako si sin Boži, siđi sa krsta i pomozi nama i sebi. Dakle, podsmeva mu se. A gledajte sad ovo, a drugi razbojnik sa desne strane ima kočnicu. I on staje i kaže, nemoj tako da, sad ja parafazujem, tako da govoriš, ovaj čovjek je nevin razapet. I onda govori Gospodu, seti me se, Gospode, kada doćeš u carstvo svoje. I Gospod izgovara drugu poruku i druge reči sa Hrista. Zaista ti kažem, danas ćeš zajedno biti sa mnom u raju. Gledajte, prvo oproštaj grehova svim njegovim učiteljima, a sada ordinarnom razbojniku koji samo za jednu reč, to upamtimo sada mi hrišćani, nemojmo da mislimo da ćemo brojnim rečima, kao i što kaže se Gospod za molitvu, na brajanjima, zna Gospod šta nama treba i pre molitva, drugo, zna i kada izgovaramo beskrajne reči pokajanja, samo gleda u zenicu i suštinu našega srca šta se tu događa. Da li mi u srcu zbilja osjećamo tugu za učinjeni greh i radost i nadu praštanja? Ili to izgovara samo mehanički, što nažalost najčešće biva? Dakle, na jedan iskreni vapaj ovoga razbojnika, seti me se, Gospode, kada dođeš u carstvo svoje, on mu govara, zaista ti kažem, danas će zajedno sa mnom biti u raju. Dakle, prvi ko je, dakle, posle Hristove stope, koja je stupila u izgubljeni raj i zabravljeni, zapečaćeni raj, bila je stopa razbojnika. O, ljudi, kakva veličanstvena poruka nama, kako veličanstveno nadahnuće hrišćanima, kakva nada, kako ogromni prostori Carstva Nebeskoga se rastvaraju pred našim očima i kakve mogućnosti i šanse daju nama hrišćani. Pa onda, šta dalje izgovara Gospod? Gleda sa krsta, šta se sve zbiva, tu rulju koja urla, a onda vidi svoju majku, Presvetu Bogorodicu, pogruženu u tugu. Zavežljaj tuge ispod njegovog krsta, njegova nedužna majka. I uveren sam da su neuporedivo teže njene muke bile, kao što su uvek teže muke majke od muke sina, ma u kakvoj nevolji bio, nego što su muke samoga sina, jer samo majka zna i njeno srce kako podnosi stradanje svoga sina, onoga, dakle, koji je ležao na njenome srcu i svoga deteta. I on gleda tu tugu svog učenika Jovana Bogoslova i sad peta zapovest, poštuj oca svoga i mater svoju, nailazi ovde sada na potpuno ispunjenje i kaže, majko, eto ti sina, sine, eto ti matere. I predaje svoju majku svetom Jovanu Bogoslovu, omiljenom svome učeniku, na staranje. I od tog trenutka sveti Jovan Bogoslov preuzima staranje nad Presvetom Bogorodicom. To je bila treća poruka, treća sentenca i rekao bih treća beseda i propoved njegova sa krsta. Šta se dalje događa? Kad je zbrinuo majku, gleda, dakle, ceo taj prizor. Sada nastupa, pazite sada, sada dolazi do izraza, sve ovo do sada je izgledalo, moglo bi da se kaže, pa dobro, on je bogočovek. Kao Bog mogao je da ublaži svoje muke, on je svemogući, sveznajući, može šta hoće da isceli, da vaskrsne, kao što je radio za vreme svog uzemaljskog života. I retice su i postavljali pitanje poslije, da li je na krstu stradao zbilja istinskom smrću Gospod Hristos? Ali sledeće reči,
nedvosmisleno i tvrdo potvrđuju da je on postradao sasvim objektivno i brutalno realno. On govori ili Eloi, Eloi, lama sabachthani. U toj guži galame njima se učinilo da on doziva Iliju proroka, koji se inače pojavio na tavoru, kao što se sjećamo na dan preobraženja njegovog. Ne, ove reči znače: Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? Sad gledajte, ove reči su slamka spasa moga života. Zašto to kažem? Zato što, rekao sam to, čovjek je biće sumnje, nemojmo nikada da se uznosimo i gordimo. Užasno je čuti kad kaže neko: ja sam veliki vernik. To, nikada to nemojte izgovarati. To je užasna reč. Uvek kaže: verujem Gospode, pomozi mome neveriju. Dakle, u tim tankim časovima neverija, sumnje, ispitivanja, čovjek je biće sumnje. Sumnjam, dakle, postojim, ja bih pre rekao nego što bi rekao Dekart, mislim, dakle, postojim. Dakle, on kao čovek stiče utisak da ga je njegov nebeski otac napustio i zaboravio i ostavio. Jer, zbilja, kakva je to otac koji dopušta da na tako sraman i ponižavajući način prepusti smrti svoga sina, stradanju, urlanju, poniženju, dobacivanjima svega i svačega. I njemu se zbilja kao čoveku, njegove čovečanskoj prirode učinilo da ga je njegov nebeski otac ostavio, što je naravno daleko od istine, ali to je izraz slabosti ljudskog bića. Izgovara, dakle, ove centralne reči: Bože, Bože moj, zašto si me ostavio? Šta se dalje događa? Opet dalje nastavlja da dejstvuje njegova čovečanska priroda. Posle velikih muka, znoja, krvi, šibanja, bolova, nošenja krsta, znoja, patnje, on je osetio užasnu žeđ. Izgovara, da tako kažem, petu sentencu sa, ili petu reč sa krsta: žedan sam. Ova reč žedan sam nekako meni ima više simbolični karakter. Tražio je vode, kao što znamo, rimski vojnici su natopili sunđer, zaboli ga na trsku, potopili u sirće i podneli mu da okvasi jezik. Ali reč žedan sam, žeđ, nije samo u pitanju osjećanje fizičko, osjećanje žeđi za vodom, nego je žeđ za verom, za nadom, za ljubavlju, za čitanjem, za naukom, za svim vrlinama koje naša vera u sebi nosi i preporučuje nam kao sredstva spasenja. Dakle, kroz ovu reč žedan sam treba uvek tumačiti žeđ za Bogom, da skrati, a u njemu je sve. Pokazao je, dakle, ljudsku svoju prirodu i simboliku žeđi. Uvek moramo biti žedni i nikada ne smemo reći, zato malo pre rekoh, nemojmo to govoriti, ja sam veliki vernik. Uvek mora postojati žeđ za savršenstvom, za uzrastanjem. Apostol savjetuje u svojim poslanicama: rastimo dokle i kako? U meru rasta visine Hristove. Znači, do nedogleda. Jer to gde je visina Hristova, to su zbilja najviše visine, dalje nema. To je sami vrh uzrastanja i mogućnosti uzrastanja čoveka. Posle ove reči žedan sam, telo njegovo ljudsko iznemoglo, muke su učinile svoje, tuča koja je pre toga bila šibanje, poniženje, zatim iz njegovih dlanova i
nogu i grudi, teče krv i voda, limfa. I on izgovara, dakle, čini mu se da je svršeno. Izgovara reči svrši se ili svršeno je. Taj vapaj, on polako priprema sebe da pređe sa krsta, odnosno iz, mi bi rekli, iz života u smrt, a u njegovom primjeru ovdje je bilo i smrti u život. I divni Tolstoj je definisao smrt upravo na taj način. Smrt je prelazak iz smrti u život. Jer ovaj naš ovdje život, to Ivandić govori, mi smo svi ovdje mrtvi, samo se po redu sahranjujemo. Život tek nastupa posle naše smrti. To je pravo, istinsko i duboko poimanje hrišćanstva. Svrši se, i moram da sada izgovorim jedno moje iskustvo iz moga života. 24. januara 1987. godine. Bio sam na osvećenju jedne eparhijske prostorije u Šapcu, dakle zimski period, i sa vladikom, naravno, blaženo počinšim Lavrentijem, dragim mojim vladikom i učiteljem. I negde sam oko 10 sati, tad sam bio, tada je glas crkve bio u Valjevu, vraćao se u Valjevo. Put je bio suv, napolje je bilo minus 10-15 stepeni. Suv, potpuno put, znate kako je zimi kad se očisti, pa se to prašina kao leti, tako reći. Negde na neki 10 kilometara od Šapca jedan auto išao iza mene i pustio mi duga svetla. Ja sam imao brz auto. I došla mi je jedna sablažnjiva misao u glavu, da sam sam sebi u pomislu naravno rekao, dobro, što imaš brz auto, ajde, daj gas i pomakni se, da ti više taj ne udara svetlo u retrovizor, izbi oči retrovizora. Dao sam gas i podigao se na 160 km na sat. I sve je to ravnica, onda nastupa reka Dobrava, koja ima korito, znači nizbrdica. Tu na toj nizbrdici, sa desne strane puta, pošto je to jedna kosina, kod jednog seljaka tu pukla je česma u dvorištu od leda i voda se izlivala na put. Kako se voda izlivala, ona je na putu ledila i napravila jednu ledenu ploču na putu kao staklo, dužine dobrih 30 do 50 metara. I to na sredini te nizbrdice, a posle je dole, su dole oni branici, okolo je reka i tako dalje. Ja sam, dakle, sa 160 km na sat uleteo na tu ploču staklenu od leda. Auto je napravio vrtešku i kao bolid se podigao uvis. I ušao sam među one branike metalne, znači dole u put. Onda, kad se podigao ono, u toj brzini sa suvog na led, on jedno metar oskočio od zemlje, udario gepekom pozadi i oskočio kao da je dobio, kao na trambolini, preskočio taj metalnu ogradu i survao se tamo u kanal i neko šivlje dole i tako redom. To je zimski period, 24. januar. E sad, šta se događa? Ja sam bio, razumio sam, u mantiji. Šta se, sam u autu, šta se događalo kad sam video, kad se napravila ta vrteška, kad sam video da je, šta se zbiva? Ja sam izgovorio samo dve reči. Uzviknuo sam u autu naglas. Gotovo je. Zanimljivo da me Bog spasao, što bi rekao Gospod, da će proroštvo sa zavetom, da će ga anđeli Boži sačuvati da negde ne zapne nogom svojom. Niti sam pao u nesvest, niti išta, udario sam volanom u grudi, nos sam bio povredio, auto je bio, znači, na krovu, točkovi gore. Ja sam izašao,
odnosno neki ljudi su tu, ja čujem glasove, kažu, ljudi ovdje ima živik, pošto su čuli da ja nešto u autu greven, tamo tražim da sve mi je bilo kontra, tražim da uzmem dokumenta i tako dalje, ali sve je kontra jer auto stoji prevrnut. Da ne dužim priču, sve se to završilo dobro, malo sam bolova i tako redom. Međutim, ono što me zbunjivalo jeste kako nisam u tim trenucima krize i opasnosti izgovorio, recimo, pomozi Bože. Bože, spasi me. Daj Bože da ne poginem ili tako nešto slično. Užasno me to, dakle, to je bio jedan spontani krik moj. I bilo mi je užasno krivo na sebe i nekako sam procenio da ja u stvari nisam ni dorastao, znači veri da je moja vera tako tanka. I jedan put sam ispričao mome vladici Lavrentiju ovo kao na ispovesti. Veliki moj vladika kaže mi, nemojte oče ljubo da tugujete. Jer znate čije su to bile posljednje reči? Ja dotle nisam razmišljao. Ne znam, vladiku, šta je rekao Gospod, koja mu je bila posljedna reč na krstu? Svrši se. Pa šta ste vi rekli? Gotovo je. Dakle, još jedan put sam se upodobio ljudskoj prirodi Gospoda Hrista. Dakle, spontani krik Gospodnji na krstu bio je gotovo je. Dakle, video je da je završeno. I odmah iza ovih reči, sedma njegova poruka sa krsta glasi: Oče, u ruke tvoje predajem duh tvoj. Srećom. I kažem vladici tad. Vidite, vladiko, ja sam bio, znači, do šeste reči na krstu. Sve izdržao. Ali Gospod me spasao da ne izgovorim ovu poslednju. Oče, u ruke predajem duh tvoj. A vladika mi kaže, kakav je on divan čovjek, kako me oče Ivane boli kad čujem ljude neke komentare grozne. On je bio istinski hrišćan u pravom smislu. A on mi kaže, oče ljubo, te reči vam je Gospod ostavio za poslednji čas vašeg života. I trudite se da tako živite, da možete da ih sa ponosom na kraju izgovorite: Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. Da osjetite da ste dostojni i da ste blizu Gospoda Hrista, da mu se obratite kao ocu, kao najbližem, da primi dušu. Jer ništa mi sa ovoga sveta ne nosimo, kao što znamo, osim skrštene bele ruke i pravedna dela svoje. Dakle, ove posljednje reči bile su: Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. I tako se ta golgotska drama završila.